Da ti kažem, sad da krenem da pevam, oni Sarinu, Sarinu, koja je Sara, Sara, jo, ove, ima Peni ova škorpija u meni. Sad tu imaš onu horoskopsku priču, pa možeš tu da se smeš do preko sutra, a u stvari možda i nije smešno. Da. Ako se desi. Da ti kažem, o stvarima koje čak i nisu smešne treba pričati, sa idejom da ne budu akutne. Sve što danas uradimo u prilog onoga da popravimo situaciju, bit će i bolje. Ajmo da pričamo o tome da se stalno zakupljamo lošim vestima, da nam se nekako čini, šta je ovdje strašno, a ne stignemo da sednemo ovako i razmislimo, a kako smo mi? E sad, prema što razmislimo kako smo ti i ja danas, hajde da pričamo o ome što se piše, a mi smo pričali kad smo krenuli emisiju, kaže, svuda se po Beogradu pojavile zmije. I stvarno, da negde se nisu pojavile 20 godina, pojavile su se. Nama su stručnjaci objasnili da je to zbog toga što je vlažnost u proleće veća, pada više kiša, ljudi su se naselili tamo i gde nisu bila i one prosto traže svoj put negde u ovom modernom svetu, jer nemaju mesta za sebe tamo gde su bile. E pa sad, ako je to tako... u ovom velikom gradu. Sara je išla u potragu. Ne, Sara, imamo stručnjaka na vezi koji će nam reći, ajde te zmije i da razumemo. I to nam je sad nekako jasno. Ali šta je sa tim škorpijama? Profesor dr. Željko Tomanović, dobar dan i dobro nam došli. Mi smo mnogo neozbiljni izgleda za vašu funkciju, vaš položaj i zapravo ideju da mi danas treba da razgovaramo o škorpijama u Beogradu. Dobar dan, niste neozbiljni, ne znam zbog čega to mislite. Pa da, proleće je jednostavno i onda škorpije su životinjice koje vode skrovni način života. Jednostavno žive u pukotinama stena, na vlažnim tamnim mestima, podrumima, vole toplotu. Ovde kod nas u Srbiji ima nekoliko vrsta, a najčešće je taj mali balkanski škorpijom, znači jednostavno veličine su 2 do 3 cm najviše. I one jednostavno sada kreću u potrebu za hranom, a one se hrane insektima. Znači mi za njih prosto ne postojimo, nismo uopšte zanimljivi. One imaju svoj put, svoj način života. Otrov koji oni imaju i ta otrovna bodlja, znači jednostavno im služi da usmrte insekte koje one love. Tako da je taj otrov potpuno bezopasan za ljude. I one su zaista bezopasne životinjice, prosto i da kažemo i korisne su jer smanjuju brojnost insekata, hraneće se njima. Profesore, mi znači imamo prvo situaciju da škorpije nisu primorske, vama je to sve jasno, vi ste ipak dekan biološkog fakulteta, nas dvoje, evo ja sam neko ko je do, evo danas, do ovog trenutka mislio da je uobičajena pojava da sretnemo škorpiju na moru, da je to jedna situacija koja nije ni malo prijatna, da ne bi volili da dođemo u tu situaciju jer je ta situacija može biti fatalna, životno opasna i sad saznajemo, žive u podružju, ima ih u Beogradu, potpuno je normalno, izlaze, traže da jedu i ono što mi je sad suštinski važno, one nisu opasne, jel? Ne, potpuno su bezopasne, bar te vrste koje žive kod nas ovde. Znači imate ih svuda po Beogradu, od Kalemegdana, Tašmajdana, prosto ne znam odakle i građani ne zovu, nisu nalazili. Ali vode skromiti način života i ne uočavamo ih tako često kao što ih u stvari kao što su one jako česte ovde kod nas. I šta je sad ova situacija, da vas pitamo, jesu li to mediji koji traže samo nešto da bi zapodenuli neku priču, da bi nas okupili oko svoje novine, oko svoje emisije, oko svoje radioemisije, ili je stvarno ovih poslednjih godina njihov broj, pa čak i ovim urbanim delovima, jer kažu, toliko se grad raširio, toliko su ljudi posvuda da su oni prosto nemaju mesta i nemaju svoj deo prostora gde bi živele. Pa dobro, ima svega pomalo sigurno, ali treba reći da se ljudi plaše insekata, plaše se tih paukolikih životinja. Znači, naravno, kada kažem da su škorpije bezopasne, postoje povremeni ubodi škorpija, znači njihov otrov je otprilike kao otrov osa, pčela ili slično, ali osobe koje su alergične mogu imati problem, ali ono što je veći problem je taj strah od njih. Znači, ljudi se toliko plaše da jednostavno odreaguju mnogo više, mnogo se više uplaše nego što zaista postoji realan problem. Ja znam, neke naše kolege su jednostavno puštale škorpije da ih bodu i kažu da je taj upod, ja nisam
odmah da kažem. Kažu da je taj ubod nekde između uboda komarca i uboda ose ili pčele, otprilike kako se osjeća, zavisno koliko je osoba osetljiva. Profesore, moje kolege su bolje od vaših, da vam kažem. Imaju neki što se tetoviraju pa kažu ništa ne boli. Ali da vam kažem, lepo je što ste nam rekli da ovaj ujed nije smrtonosan, to nas pre svega plaši. Pretpostavljamo, neće ni dovesti do nekih težih kliničkih slika. Međutim, da vam kažem, da postoje ljudi koji zovu Animal Rescue ekipe da ih spasu od upravo ovih sada naših komšija i žitelja novih koji nam se dešavaju svakodnevno. Dobro, one nisu nove komšije, one su stare stotinama miliona godina. Znači, ovde su mnogo, mnogo pre nego što smo se mi pojavili. Mi smo nove komšije za njih. Ali, jednostavno, ako se pojave škorpije, treba sa nekom rukavicom ih odstraniti. Znači, ona se može pojaviti u nekom vlažnom, toplom podrumu, negde ispod stene, u dvorištu, baš u stanovima, može da se desi, ali to je zaista izuzetno redko. Ja moram sad da prebacim samo, i možda nije čak ni pitanje za vas, ali sad od ove situacije koja je medijski atraktivna, pa je verovatno zbog toga i došla u medije, vi ste nam pomogli da je razumemo, mnogo vam hvala. Jel možete da mi pomognete da shvatimo ove smrdibube u našim životima u poslednje 2-3 godine? To je, Boško se smeje, ali da vam kažem, treba živeti sa time i na Adi, i na terasi, i ulazak u kuću, i jel to sad isto situacija na koju treba da se naviknemo? I nemojte samo da nam kažete da one su milionima godina ovdje, da li ih nismo primetili. Imamo utisak da ih je mnogo više. One nisu, radi se o dve vrste, pre svega jedna etiopska, zelena etiopska smrdibuba i mramorasta smrdibuba iz jugoistočne Azije. One su, da kažemo, došljaci. Da li zbog promene klime, intenzivne trgovine, transporta i tako dalje, pojavili su se ovde kod nas negdje pre 10 godina. I kada se neka nova vrsta tako pojavi, ona nema ovde prirodne neprijatelje i jednostavno joj ovo podneblje odgovara, krene da se širi i zato su te njihove brojnosti jako velike i neuobičajeno velike, uznemiravaju nas i tako dalje. Opet kažem, nemaju nikakav, osim tog neprijatnog osjećaja, nemaju nikakav negativan uticaj na naše zdravlje. Ali da vam kažem, da vas pitam samo nešto, kad kažete nemaju prirodne neprijatelje, to nas plaši i samo se setimo onih slika kada, na primjer, cijela jedna strana kuće bude prekrivena smrdibubama. Jel oni imaju neki drugi naziv osim smrdibube? Pa, to je naziv za čitavu tu grupu koja ima nekoliko stotina, hiljade vrsta. Ne, to je ista grupa, da. Šta će se desiti sa njima? Hoće stalno rasti taj broj njihov ako nemaju prirodnog neprijatelja ili će se pojaviti? Evo, da, dobro pitanje ste postavili. Pa kad kažem nemaju uobičajen broj tih neprijatelja da regulišu tu njihovu brojnost kao u njihovoj postojbini gde ne prave takve probleme, ali postoje neki njihovi, ajde da kažem, prirodni neprijatelji koji se pojavljuju, koji dolaze zajedno sa njima, ali treba i malo više vremena da se uspostavi neki njihov optimalna brojnost. Tako da će se to priroda sama reguliše, ali potrebno je malo strpljenja da prođe nekoliko godina da se to desi. Još jedno pitanje iz života. Profesore, gde su nestali vrapci? Pa nisu nestali. Malo ih je, nema ih kao nekada u našem detinjstvu. Pa verovatno je tako, to stručnjaci koji se bave pticama mogu da vam objasne, sigurno da opada ta brojnost, stvari se menjaju, priroda se menja pod uticajem čoveka, mnoge vrste su ugrožene, tako da se to odnosi i na vrapce. Da. Evo, učimo da živimo sa njima. Ono što smo želeli danas da saznamo za naše gledalce jeste da ne moraju u toj meri da se plaše ovoga što mediji nude kao izgovor da privuku što više ljudi da ih čita. Ove, kako kažete, ovi naši stari sugrađani ili naši stari susedi nisu toliko opasni po život. Najjače što može da se desi je taj ujed koji možemo da osetimo kao ujed ose. Hvala vam puno što ste našli vremena. Znate šta, Sara nam se sad javlja da pitamo zašto, ako je već tako, a možda posle ovog uključenja neće biti, naši sugrađani zovu Animal Rescue da ih spasu od ovih škorpija.
Pa, jednostavan je odgovor iz straha. Iz straha? Ljudi se plaše. Znači, da. A da kažem, nije li to zapravo odgovor na mnoga pitanja? Strah nas vrlo dobro kontroliše na raznim nivoima. I samo kratko, izvinite, pre nego što uključimo Saru, hoće možda isto nije pitanje za vas, ali mi je krajnje neprijatno. Da li će sada doći ovo vreme godine kada će Beograđani moći da sreću zmije ponovo? Naravno. Naravno, pa možete, gotovo cele godine ih možete sresti, samo da... Ja se nadam, da. Da, da, da. Da ih neću sresti. Zato što nas plaši. Beograd je grad na dve velike reke, tako da tu imate dve vrste vodenih zmija, ima nekoliko vrsta smukova, nema otrovnica, tako da eto tu možemo... Šarke, mada opet ljudi se plaše zmije. Jo, ja sam se preznoju. Dobro. Zovemo vas sljedeći put. Hvala vam puno što ste imali vremena za nas. Javite nam se. Pitaćemo vas i opet i nešto što nije vaše polje delovanja, ali vi ste nam trenutno najpametniji drug iz te sfere, obrazovanja, tako da moramo tako da razgovaramo sa vama. Strahovi na temu prirode. Hvala vam puno. Hvala puno. Hvala, prijatno.